Vidi me kako ti prkosim, teraminat. Marina! Nadam se da si srećna, prokletnice. Gde si sad, kurvo? Marina! Vidi sad tvoga medu. Jesi ovo htela? Marina! Ovo! Pogledaj kako sam lepu omču napravio. Vidi, Marina! Stojim na grani i prkosim životu. Skoči već jednom, idiote! Marina? Skoči! Kajaćeš se ako to ne uradiš. Ko je to? Gde si? Skoči! Ostavite me! Ko ste vi? Šta hoćete od mene? Dođavola neće da skoči. Trebalo je da ga ostaviš na miru. Trebao je on mene da ostavi na miru. Hoćeš li skočiti ili ne? U svakom slučaju, učuti! Jel to neko skače? Što ne zovete? Gde je? Ja skočio. Pobogu, ljudi, ko ste vi? Šta hoćete? Ostavite me na miru! Marina! Marina! Učutiti ili ću skočiti? Zamisli samo. Došao da se obesi i sad mene pokuša time da zastraši. Šta se tu dođavola dešava? Ko to urliče? Koliko vas to ima? Zašto me ne ostavite na miru? Vidi budalu, pokušava se obesi, ali ne sme. Marina! Slušaj, momče, znaš li ti koliko je teško naći u ovoj prokletoj šumi valjano mesto za spavanje, a? Briga me, ja hoću da se ubijem. Pa ubij se već jednom. Prvi put u posljednjih 5 godina nađem grm bez trnja i kopriva, a ti tako. Nije u redu sa tvoje strane, nije lepo. Koji grm? Zini da ti kažem, a znaj, lepo je i suvo, čak ima i cveća okolo. Cveća, lepo miriše. Slušajte, vidim da vam smetam. Ja zaista ne znam ko ste vi. Beskućnici, ili šta god. Ako biste me samo na 5 minuta ostavili na miru, da završim ono što sam započeo. A ne! Ja nisam video sam ubicu već nekoliko godina. Bio je jedan prošlog leta, došao da se udavi u jezeru. Ali se nije udavio, samo je potonuo, neki debeli momak. Molim vas, vratite se svojim... Šta god beskućnici rade. Beskućnici! Ko je beskućnik? Ja sam direktor ugledne ustanove i čovek na glasu. Ovde dolazim noću. Kući ne mogu. Dok je ona veštica tamo? Ja sam stvarno beskućnik. Ovde sam 20 godina. Ja sam bio samoubica kao ti. Predomislio sam se i nastavio da živim ovde. Nikad se nisam vratio kući, a živeo sam tu preko puta. Ja ne znam ko sam u stvari. Samo sam se stvorio ovde pre 10 godina. Ne sjećam se ničeg pre toga. Slušaj, mlad si, uostalom, pogledaj nas pa prosudi. Imaš li zaista problem? Nikad nijednu neću voleti kao što volim nju. Marina, volim te! Jeli mali, koliko ti je godina? 17. Nedonošče! Pa čitav život je pred tobom. A nisi ga još ti okusio, već se ubijaš. Pobogu, momče, iđi sa tog drveta. Da li si svestan šta će sve propustiti, ako se sad ubiješ? Ali ja sam mlad i neukaljan. Savest mi je čista. Ja patim. Ići ću u raj. Samoubice ne idu u raj. Ako ga uopšte ima. Mislite? Šta? Ako nema života posle, a? Niko se nikada nije vratio, zar ne? Da nam kaže kako je tamo. Pomisli samo. Gospode, vi ste u pravu. Zaista. Pa tek mi je 17. I ja u stvari ne želim da se ubijem. Želim da živim. Marina! Ja želim da živim! Šteta. Tako malo godina. Ali bilo lepo samoubistvo. Imalo je tu neku dramsku notu.
ko prvi do svog žbuna? Stavo njemu!